Evo nas nari, pripreme. Doneli smo opremu sve. Dobro, oni će početi sigurno podijelati. Milice? Oni. Evo nas strašamo struje. Struje? Treba će nam struje. Ima tamo. Ne znam, ne. Malo mi frkši za boš tamo. Nije, brate. Uđu s gitarama u vodu. Cool. Tvoj deo posla ti je vama. Mi ćemo da uzmemo sada i sada. Ne ti malo snimati. Da. Ja budem malo sada. Da se vidiš, ajde. Maš. Dream team. Ajde, poljubac svoj, to. Reci da se nalazimo tu. U? Time out. Ekipa će tek doći, tako da sledi još. Ekipa. Halo. Evo nas na Adi. O, va super. A to giras ili? To giras? A ne, to su slatki produkti. Oj, cool. Tol. Aha. Ajmo da zapalimo po jednu milicu. Ajmo. Zaslužili smo. Evo ima kod mene. Ja, ćemo posle da uzmemo. Ođeš opet ti moj. Evo, ajde, ti moj, ja. Evo ga. Mislim, cigareta. Hvala ti. Jesam. Uh-huh. E, sad što se tiče samog početka spot. Ja bi negde ova stazica za bicikle, tu je lepo i odatle da oni kreću da se spuštaju i tu može bolje lepo heliokamerom. Pa da, može. Da uredimo onu stazicu, malo šumicu gde si ti rekao, da odatle oni počinu. Da, to ćemo između drveća. Na to. Super. Tako da, ovde je Nikolina, oni će nam sve tu srediti. Glavni režija Milica. Ajmo mi produžu kamu, gde je kofer? Ovo je prvi kofer. Ovo je tamo Milica. To je naš fotoshooter. Upravo to i radimo, fotoshooter. A zove se? Daca Dare. Daca Dare. Dalibor Dare. Wow. Thank you, moj bro. Super. Hoćemo da imamo u arhivu da može da se vidi kako da se pošalje, da se sredi sve da bude tu. Ostaće ovo veliko uspomenu, bre. A ovo, vidi. Ćemo da uslikamo možda? Pa, hajde, mogli bi da je uslikamo. Imamo i u kadru. Daj da vidimo, još jedno. Da vidimo kako je ispalo. Da približim. Fenomenalno. Model.
to su modeli, evo Gogo, tek će stići, produkcija je u toku. Pripreme za kadrove.